Ja sam zadovoljna onako kako smo funkcionisali do sada, nadam se da će tako i biti. Ono što je svima nama vrlo bitno i važno, to je da funkcionišemo na demokratskim principima, da svako ima pravo da predloži, da da svoje mišljenje, da to bude civilizovano, bez uvreda, da stvarno bude jedna atmosfera za primer. Mislim da naši građani, naši sugrađani to i zaslužuju.